Poštovani potpredsedniče, poštovana ministarka, ministre Stefanoviću, dame i gospodo narodni poslanici, vladajuća većina na čelu s SNS-om je još jednom uspela da onemogući ozbiljnu raspravu o vrlo značajnim zakonima, zakonima koji se tiču ograničavanja prava građana, zakonima koji se tiču smanjenja, koji bi trebali da dovedu do smanjenja korupcije, time što ste 24 tačke dnevnog reda spojili u jednu, od toga 17 zakona vrlo važnih ste spojili u jednu tačku, a od toga 16 tačaka je došlo po hitnom postupku u ovaj parlament pre 4-5 dana. Zakazali se sednicu od četvrtka za utorak, tek da nema vremena da se bilo ko pripremi da govori o ovim zakonima. Šta vi, to vam nije bilo dovoljno i vi ste uspeli da podnesete 360 amandmana na prva četiri člana zakona koji predlaže ministar Stefanović. SNS predlaže 360 amandmana na četiri člana prvog zakona. Zašto to radite? Ne zato da mi ne bi mogli da raspravljamo o tim zakonima, već zato da onemogućite građane da vide raspravu u ovom parlamentu i da u direktnom televizijskom prenosu vide šta je to što vlada sprema građanima kroz predložene zakone. Na koji način ćete onemogućiti borbu protiv korupcije? Na koji način ćete ograničiti prava građana? Dakle, skrivate od građana ono što predlažete i zato ne dozvoljavate raspravu u Skupštini. Ja zato ovom prilikom neću govoriti o zakonima koje je predložio ministar Stefanović, jer nisam imao vremena da ih pročitam, došli su pre 4 dana, ali ću govoriti o zakonima koje je predložilo Ministarstvo pravde. Cilj ovih zakona bi trebalo da bude smanjenje korupcije. Cilj mera i preporuka treba da bude da se u ovoj zemlji smanji korupcija koja razjeda ovo društvo. Do 2012. godine, do dolaska SNS-a na vlast, donet je i zakon o Agenciji za borbu protiv korupcije, ustanovljena su nezavisna regulatorna tela, zaštitnik građana, poverenik za zaštitu podataka o ličnosti. Od tada do danas, ne da niste unapredili ni jednu od ovih institucija, a potrebno je njihovo unapređivanje jer se u praksi pokazalo za ovih 6-7 godina da ima stvari koje treba unaprediti. Vi ste potpuno suprotno radili na urušavanju tih institucija. Zgazili ste sve ove institucije. Zgazili ste na taj način što ste za rukovodioce doveli ljude koji su bliski političkoj stranci na vlasti. I to znate vrlo dobro da ste uradili. Znate ko je direktor Agencije za borbu protiv korupcije? Čovek koji je finansirao kampanju Srpske napredne stranke. Jer stvarno mislite da neko ko je finansirao kampanju Srpske napredne stranke može da kontroliše izveštaje o radu političkih stranaka ili da kontroli, o finansiranju političkih stranaka ili da kontroliše izveštaje koje podnose lobiste? GREKO, pominje se GREKO danas i da je jedna od preporuka GREKA da se donese zakon o lobiranju. To je tačno. GREKO je 2015. godine, pre 3 godine, 13 preporuka dao. Do današnjeg dana nije ispunjena ni jedna. 3 godine niste ispunili ni jednu preporuku, iz izveštaja njihovog iz 2017. piše nezadovoljavajuća primjena preporuka i piše nazadovanje Srbije u borbi protiv korupcije. Gospodo, mi nazadujemo u borbi protiv korupcije koja je najveći problem ovog društva. Zašto niste ni jednu preporuku Evropske komisije, ni jednu preporuku GREKA, ni jednu preporuku OEBS-a usvojili? Zato što vi u stvari ne želite da se Srbija razvija poput razvijenih evropskih zemalja. Vi se opirete svim silama da se dostignu standardi u ovoj zemlji koji postoje u zemljama Evropske unije, koji postoje u zemljama zapadnih demokratija. Deklarativno pričate kako ste za Evropsku uniju, a u suštini hoćete samo da se štriklira neka tačka da je ispunjena na putu ka Evropskoj uniji. Za vas akcioni plan, strategija, apsolutno nemaju nikakve veze. Papir trpi sve i baš vas briga šta piše, vi znate da to što piše ne morate da donesete, a i ako donesete neki zakon, vi taj zakon nećete primeniti ako vam ne odgovara. Juče smo imali ovde razgovor i sa gospodinom Kukanom.
Pa šta je rekao? Ne primenjuju se zakoni u Srbiji i oni koji su doneti se ne primenjuju. Nećemo ovim tempom doći do 2025. godine do Evropske unije. Gospodo, 2011. smo ostvarili status kandidata. Vi ste došli 2012. na vlast. 14 godina od tada mi nećemo moći da uđemo u Evropsku uniju. Zašto? Zato što ne radite ništa na ovom planu i zato što sve što se donosi, donosi se pod pritiskom Evropske unije i Evropske komisije. Kada dođete do kraja, onda morate da donesete zakon o lobiranju, a u stvari vi ne delite te vrednosti. Vi to ne želite i opiraćete se koliko god možete. Šta je posledica toga? Posledica toga je da građani odlaze iz Srbije. I gde odlaze? Odlaze u zemlje Evropske unije i zemlje zapadnih demokratija. 60.000 godišnje ode iz Srbije. 40.000 se manje rodi. 100.000 nas ima manje svake godine. Za 10 godina će biti 1.000.000 ljudi manje u Srbiji. To želite. E pa ja živim u ovoj zemlji, moja deca žive u Srbiju i mi nemamo nameru da odustanemo od toga da Srbiju napravimo normalnom državom. Mi hoćemo da uvedemo standarde koje postoje u tim zemljama gde građani odlaze, da postoje u Srbiji, da niko više ne bi otišao iz ove zemlje. Preduslov za borbu protiv korupcije je nezavisno sudstvo, jako tužilaštvo. Koju poruku šalje Ministarstvo pravde kad kaže mi predlažemo da se amandmanima na Ustav uvede da 5 od 10 članova Visokog saveta sudstva bira Skupština? Pa to je poruka da će 5 političara sedeti u Visokom savetu sudstva. 5 koji izabere Srpska napredna stranka, koji je dovoljno da imaju završen pravni fakultet. Mogu biti bliski stranci. Oni će dalje da biraju sudije. Gospodo, može mnogo brže. Podnesite predlog na glavni odbor SNS-a, nemojte da se zamajavamo. Ne treba nam Skupština, ne treba vam Visoki savet sudstva. Sada imate člana jednog iz Skupštine i ministra u tom telu. Vi sada uvodite 5 političara. Isto to radite u Državnom veću tužilac. Dakle, to je direktna poruka da će pravosuđe biti potpuno politizovano, biće po Ustavu politizovano, i nema nezavisnog pravosuđa. Biće gore nego što je danas. Unazađujete nas tim predlozima. Zakon o lobiranju. Zakon o lobiranju treba spreči korupciju. Ovaj zakon, kako ste ga predložili, neće sprečiti korupciju, jer on prvo uopšte ne utiče na to kako se lobiraju pojedinačne odluke i kako se donose odluke o tome kome se dodeljuju poslovi u ovoj zemlji, na koji način se omogućava finansijerima političkih stranaka da ostvaruju svoje privatne interese. Zašto tim zakonom o lobiranju niste definisali i neformalno lobiranje? Zašto niste definisali da se izveštaj o lobiranju podnosi agencija da ga objavi javnosti, da mi znamo šta je to o čemu se lobiralo? Nema podnošenja tih izveštaja javnosti. Izveštaj dolazi kod direktora agencije, a direktor agencije je bio finansijer u kampanji zvanično Srpske napredne stranke. Dakle, ovaj zakon ne da nije potpun, nego neće smanjiti korupciju nikako, jer će neformalno lobiranje koje nije regulisano biti dominantno u periodu koji dolazi. Zakon o zaštiti podataka o ličnosti. Ovaj zakon, isto kao i ustavni amandmani, gori je 10 puta od sadašnjeg zakona. Zašto je gori? Zato što je neprecizan, zato što je nejasan, zato što je nerazumljiv i na kraju potpunosti neprimenljiv. Niko, ja ne znam da li vi razumete da se zakoni donose zbog građana. Znači, prosečan građanin kada pročita taj zakon, on mora da razume šta u njemu piše, jer se tiče njegovih prava i tiče se, što je važnije, ograničavanje njegovih prava. Ja, kao advokat, ne razumem šta u tom zakonu piše. Siguran sam da ministarka koja zakon predlaže takođe ne razume šta u tom zakonu piše. Poverenik je rekao da ni njemu nije jasno šta u tom zakonu piše. Ja ću vam citirati član 40. U njemu piše, dragi građani, sledeće. Prava i obaveze iz člana 21, 23, 24, 26, člana 29 do 31, člana 33 do člana 36,
do 39. i člana 53. kao i člana 5. ovog zakona, ako se te odredbe odnose na ostvarivanje prava i obavezi člana 21, 23, 24, 26, člana 29 do 31, člana 33 i člana 36 do 39. ovog zakona, mogu se ograničiti ako ta ograničenja itd. Ovo je napisano tako da ovo niko ne može da razume. Ovo niko ne može da razume. Nikada nije bio tekst zakona od 63 strane u Skupštini Srbije kao da je pisan na nekom drugom jeziku. Ja mislim da su ovde prepisana mnoge odredbe iz odluka i direktiva Evropskog parlamenta, bukvalno prepisano, odnosno niste znali da ih prevedete, pa ste koristili Google Translate i to što je Google Translate izbacio, to ste stavili u ovaj zakon. Nije ovo jedini član koji ne može da se razume. Ne može da se razume ni član 6, kome imate negaciju negacije. Niko ne može da shvati šta ovde piše. Ali ono što može da se shvati iz stava drugog ili trećeg ovog člana, a to je da se ograničenja se odnose na građane, ali ne znamo ko ta ograničenja može da donese. Ne piše da su ta ograničenja mogu biti precizirana zakonom. Da piše zakonom, onda bi ta ograničenja donosila Skupština Srbije, a to su predstavnici građana. Vi ste uveli odredbu da direktor BIA, da rukovodilac u privatnoj agenciji za obezbeđenje, privatnoj detektivskoj agenciji, nadležnom organu, može da donese odluku da ograniči prava građana u smislu zaštite podataka o ličnosti. Šta to znači? Pa to znači da ste ovu odredbu doneli 15 dana posle toga kada je jedan zvaničnik BIA rekao ko je pretnja za nacionalnu bezbednost u ovoj zemlji, pa kaže novinari, odnosno mediji, sindikati, opozicioni političari. To je pretnja za nacionalnu bezbednost. E, sada svi ti koji su pretnja za nacionalnu bezbednost mogu da očekuju da po zakonu njihovi lični podaci, privatan život tih ljudi, osvane na naslovnoj strani Informera. To je zakon koji vi predlažete. Iz ovih razloga, Socijaldemokratska stranka ne može da glasa niti da podrži ni jedan zakon i bit ćemo protiv svih predloženih zakona. Hvala vam.